Sad mi rođače reći kakva je situacija ovo. Jedna je po mraku, a ide, ide. Sve se toko se perije. Pada, pada, već pada, da pada. Pada, pada. Kad se puna, Bajrot je. Bajrot. Koliko je? Dobro, rođače, ovaj, imaš ti licencu za ovo? To je rađeno po posebni profesiju. Neke imaš od te... Ima međunarodni. Balkanski kruz. Balkanski. Eko sustav. Šestet piva, 80 litara rakija, 60 koma. Eto, to nisam nikad znao. A drva se 100 godina, Ivro, jel? Drva sto... Za sljedeću, jel? Isto. 92. 92 ima, jopet. Ja problem, dobi taj papir. Abu Hamza. Abu Hamza to daj, jel? Ili Abu Hamza.